Prvi od projekata koje je za ovu školsku godinu Ministarstvo prosvete Republike Srbije odobrilo Borskoj osnovnoj školi Đura Jakšić u Krivelju jeste DILS projekat Bezbedno okruženje za decu, kad smo tim, imaš s kim. Partneri u projektu ovoj obrazovnoj ustanovi su osnovne škole 3. oktobar i Duško Radović, kao i Srednja tehnička škola u Boru. Realizacija projekta počela je trodnevnim seminarom Osnaživanje mladih kroz školsku vršnjačku medijaciju. Nosilac je Pedagoško društvo Srbije, a voditelji su pedagozi Biserka Svetozarević i Marina Ostojić. Cilj je sticanje znanja i veština iz oblasti medijacije. Kada profesionalci završe svoj proces edukacije, onda će oni realizovati seminar sa učenicima, tako da će u ovim školama, u stvari, u klupama sedeti medijatori koji će biti u stanju sposobni da svaki konflikt koji se dogodi u školi reše na zadovoljstvo obe strane koje su u sukobu. Činjenica je da u našim školama postoji sukob i upravo je jako značajno da škola ima svest o tome da postoje načini da se sukobi sa lakoćom prevazilaze i da u stvari škola na taj način postane jedno podsticajno razvojno mesto i sredina za učenje i odrastanje naše dece. Kada se znanje i veštine medijatora nauče, oni pružaju priliku da se osim u školama primenjuju i u svim životnim prilikama, jer menjaju pogled na svet i na ljude. Takođe, osnažuju učesnike da grade stimulativnu sredinu. Pomaže da se stvara jedna kvalitetna klima u školi, u samom razredu, ali i u školi kao celini. Pomaže da se sve ono što je konflikt čak i u nastajanju u stvari prevenira i pripada onim preventivnim aktivnostima, ali i ako se dogodi konflikt, znači može da postane jedna interventna aktivnost na licu mesta. S obzirom da je činjenica da škola Đura Jakšić učestvuje već nekoliko godina u projektu Škola bez nasilja, oni već imaju formiran vršnjački tim u školi, ali sada je to prilika da vršnjački tim u stvari preraste i u medijatorski tim i da se učenici međusobno kroz posredovanje vršnjaka, što je u stvari jako važno zato što deca imaju posebnu vrstu poverenja kada rade sa vršnjacima i kad vršnjaci posreduju u rešavanju sukoba, to je onda jedan otvoren, spontan, iskren razgovor, oni se nekako drugačije razumeju i više se razumeju, tako da u stvari na taj način doprinosimo da ova škola bude mesto lepote za rast i razvoj naše dece. U radu seminara učestvuje 30 prosvetnih radnika iz osnovne škole Đura Jakšić u Krivelju i ostalih obrazovnih ustanova koje su partneri u projektu Bezbedno okruženje za decu.